Da li znate gde se u Čačku nalazi spomenik Vladislavu Petkoviću Disu? Disov spomenik u Čačku? Da nije kod muzeja? Ja mislim u parku ovde kod Supa. Kod ovde gde je muzej. Ne bih znala zaista. Ja ne znam. Je, znate da postoji još? Dobro, znamo da postoji, ali ne znam tačno, jer nismo odavde. Ne. A vi? Ne znam. Ne. Ne znaš da postoji? Ne pojma. U muzeju Nadežde Petrović. Da, u dvorištu. A kuća mu je u Zablaću.